To bukvalno nije ništa, ja mogu bilo koje dve da, pesme, da reći svoje. Neću da snimam, brate. Ajde da nađemo to kod Jelena Krunić. Brate, nisam sigurna da li ona, aj piši nama veze, pa kao. Ali neki je takav. Ja se bavio s tim ljudi sama, nisam šugao, nego sam skidao nešto sa vrata, zato imam ovo. Moj me udarati, bre, nasilje nad život ženama. Dobro si rekla prvi put. Ćao sve, dobrodošli u naš novi video, ja sam Nenada. Ja sam Zija. I mi smo... Nenada. Kako to bolesti? I smo zajedno. Ovo je jako grozno. Da, zato što ste rekao i nismo. Ne, šta danas radimo? Imam prirodnu kosu, zvore Marite, nema veze. Danas radimo ono što ste vi tražili, ne budete li gledali nove video, a razvalit ćemo mozak. Ali stvarno, ovo baš puno tražite i radite smo već par puta i svaki video je baš ono... Bumbuna. Ne. A, zalepio mi se prst, zaglavio se ovako, znaš kako se pola. Danas radimo jedna reč. Jedna pesma. Da. Prvi put smo radili sa Ružom. Fenomenalno, prošlo se sat vremena, smo imali 20.000 pregleda, mislim to jer je Ruža bila tu, sad nećemo, ali... Da, zato što je, brate, Ruža nas je pokidala u tom video. Imamo 10 reči i sad ćemo da pređemo na video, obavezno. Ostavite like i... prijavite se na naš kanal ili zapratite me na Instagram, na sasvim. Prestani to da radiš, te bro, odvratno je! Prva reč. Čekaj da spremim. Idem jednu ja, jednu ti. Da. Imamo 15 sekundi. Čekaj da spremim. 3, 4, sad, pešak. Au, ne znam ništa sa pešakom, brate. Jel Majna neka nova pesma? Ne znam. Nisam učao svoje pesme, brate. Ne znam, ne možeš da brojiš. Ja kao pešek, ti živi pesak, uzim... Da, to je Sahara, ja. Kao Sahara. Sahara, mrzim tu pesmu iz njenog albuma. Predivna je pesma, nema nijedna koju mrzim. Trauma. To je isto Maja. Oh my god, šta je trauma? Beautiful trauma. Ha, gotovo! Crni vitez Teodora. Ne znam, tačno teo samo sam pisala. Ti si moja... Ti meni dođeš kako... Moja trauma neizlečiva. Jebi ga. Dobro, da. Samo da smo načisto. Lažem da sam fantastično. Svakoj plaći tražim dno. Dobro, ajde. A to te hrani sad isto. Korak. Svaku korak, svaku stopu poljubi. Dobro. I po koraku te znaju, tu mi to. A to je to. Da, ja sam stavio slučajnost. Kao se, to sam slučajno, ima korak po korak. Ali onda sam poslije razmišljio i ima opusti se, neka se desi, šta smo dalje s ovaj korak deli. Andrina Vesma. Znam. Ajde. Fazon. Šta se dešava, ne si tazija? Ali uvek je bak kad snimamo, vrat, ovako nešto. Sada znam. 9, 10, 11, 12, 13... Ne znam. 14, ne znaš, MC Stojan La Miami, ali aj sad... Ne znam, ne volim to. A ima i ona, kad me fazon uhvati, ja ne mogu zaspati. Nikad čuva pesmu. Brate, tesna... Mislim da je tesna koža. Ajmo, ključ. Baš ključ. Ne znam. Pa nema kod Teodore. Ključ u pravu bravu stavim. Kuda pesma? Kad mi se najmanje nadaš da dolazim, probijem sve. To je barikade. A pa ne možno ove, brat, sve. Barikade. Žele ti. Mislim, žele, kako god promeni. Meni piše žele, pa ti sad kako hoćeš. Alo, šta dešava? Žele. Devet. Ali ovo ne znaš sigurno. Želim da bude. Ne znaš. Ja stavila Angelito Kija, ali ne moraš, ima vrati pesmu o želju. Nastazija, neću, bukvalno, sad ću prekinuti snimanje, sramota me iskreno. Boli mi ovo, pa tu pesmu svi slušaju, brate. Ne zbog nje, zato što ona se jednom spominje, brate. Boli mi ovo. Pakao. Mislim, pakao i raj ima ona Jelene Krunić. Nisi ništa od tada. Ali ne znam tačno kako, brate, ali znam kako, brate, nije fora, znam celu pesmu. Nema pakao nigde. Ima pakao i raj. Nema, bez tebe ne mogu raj. Ali ne, ima baš pakao i raj. Moraš reći deo jebote, gotovo već 15 sekundi. Ali brate, ima fora, fazo znam, tači sam zbrala ritam. Pomoga si je reći, želeti Serbijan i njegovi drugari. To moramo otpevati jebote. Brate, nema uopšte tu želeti Serbijan i njegovi drugari.
Nema, uopšte, želeti Srbijan. Srećan, srećan rođendan, još dugo da slaviš, želeti Srbijan i želeti drugari. Pa mogo si to da kažeš. Ma nemoj. Pa mogo si. Ja bi ga, ne važi se, moraš pevati. Pa, opela ste pakao i raj tako i da ritam. To bukvalno nije ništa, ja mogu bilo koje dve, da, bez, da, reći svoje. Neću da snimam, brate. Ajde da nađemo to, Jelena Kunić. Brate, nisam sigurna da li ona, aj piši kakav je raj. Pakao, ali neki raj. Je takav. Takav pevač, ona je kao što s njom, takav... Bukvalno, rekla si da je Jelena Krunić. Gde je Jelena Krunić? Brate, DJ Šone, to ti. Pa ja bih ga rekla si Jelena Krunić, će se dogovoriti sa sobom. Znači mi ona pao, dobro, nemoj brzni. Snapchat. No, stavit ću na Insta story mi je u glavi. I meni je bilo kad sam napisao. Brate, šta je sad Snapchat? Vuk mog gang bebo. Nisam nikad čuo pesmu. Nisi? Na. Iskreno nemoj da je slušaš, nije niš specijal. Avantura. Ti si bolja nego letnja avantura, zbog tebe sve me lomi, telo mi govori. Nisam mislio na tu pesmu. Nego? Trans. Gdje? Sam nekada, nemam šanse, nije slobada. Kad tu ima? Čekaj. Baci me na trenutno to sa navikuje, znam da nema šanse moja slavarvik, baci me na trenutno to sa navikuje. Ja znam da nema šanse moja slavarvik, čekaj. Ono ga ima avantura, a bila je bukvalno. Kako počinje dalje, ajmo ti pusti se kako se zanje. Ono ga bila je avantura definit. Malo se puri, neću mora gledam, neću mora, neću mora, neću mora, neću mora. Svaka je noć za nju avantura, nema cenzura, svuda se plaže. Aha, mladi. Za uvek mladi. Ne ostanemo za uvek mladi. Da ostanemo. Za uvek mladi. Ali nema da ostanemo, ali jest ta pesma. Tu sam i napisala. Jedna iz prošlog videa, recept. Ajoj, čekaj, sačkaj! Šukla si mi telefon. To je, ajoj, šta je to? Znaš kad sam to malo pretražila i htjela sam da stavim recept. Sačkaj ću se setim. Samo mi reci pesmu. Samo mi reci pesmu koja je... Ne, imam mi priznat. Sve što ne smemo. Znaš što ne mogu opet da se... Nas dvoje to je recept da eksplodira. Znaš što sam malo preušao u video i htjela sam to da stavim. Majke mi moje. Previše pasma. Serija. Serije? Serija. Aha, dobro znam što je. Znam, sad si u tomu. Ne, verovatno ide nešto na život, je serija. Ne. Ne znam. Ne znam. Bio si mi sve... Glavni lik serije, ja devojčica... Koja u sve veruje? Obala. Obala, sve probala. Ja, je li to nešto? Ne. Mislim, ne na koji sam ja mislio. Ne znam. Obala, obala, ne znam. Bela. Bela, nema niko, ne, koja je bela, brate? Bela, ček. Jel od Senidah? Da. Ne znam, brate, ne znam tu pesmu. Mislim, čula sam je fazno tri puta. Dno i zadaleko je i obala, bela ispred vuče se. Ne, dobro. Varam. Šta se dešava sa mnom, s mojim mozgom, večer, ovo je previše kasno za snimanje videa, varam. Varao si pro... ne, to je lagao si providno. Varala je, ne, to je lagala je grade, ne znam. Ljubomora Maja. Čekaj, ne zaboravila sam u kom delu ima. Ja na jelu nas lepo, varam si govara da se ono... Varoša ja, zove čekam upakana, pijana i budna. Burek. Ili imao Suber neku Bureku, brate? Ne znam ništa. Ne slušam njih. Burek, brate, stvarno ima neka pesma sa Burekom. Brate, malo sporiji broj, ja tebi ne pretoku brzo. Šalim se, ali ne znam, ne moraš da brojiš više. Posle jedem samo masa Burek kom san, to me je, brate. Brate, ti pesmu... Ti si meni rekao da ja ne slušam tu pesmu. Šta radiš? Ja nekada je svoj, da. Sada pogodio bi pomoć. Ne. Versace. Versace. Čekaj. A to ima kod Maje negde, brate. Ja ne znam za Maje, boga mi. Omoga, ali ima Versace, Migosi. Pa jeste, ide samo tako, ja pogodim. Ja rekla sam, nema strani. Ja nikom rekla sam samo Versace, to je to. Ne znam, DJ Krma Karmani. Imam skupe gaće šivih Versace, to je to. Ti si retardirana. Zašto? Šta slušaš ti? Izvini što, to je stara muzika. Obrve.
OPG broj. Čekaj, obrve. Obrve su ti sa svim okej. Okay. Da. Aj, jeste! Onda... Dosta. Ja sam htjela stavim izmiče, ali sam ti dodala veće izmiče, pošto tako ide. Pa mogu kažem samo veće ili veće izmiče. Ne. Ide, sad htjela sam samo izmiče, ali da ti bude lakše, htjela sam veće izmiče. Ali iskreno, ne znam gdje tu ima, znači ovo pesmu sam zaboravila da postoji. Kako ide ta pesma? Neće. Nema šta da ćeš znati ovo osim... Pa jebi ga, ne znam. Ninja Blea mala fazon. Ja ne slušam te... Ajde da rećemo meni, svi zajedno, tu uopšte nije takva pesma, ovo liša peva, brat, s njim. Tron. Baci me. Baci me na tron. Ne, čuti. Omogene, brojim te. A ima kod Anđela Veštice, no čekaj. Nije kod Anđela Veštice. Ali ima i kod nje, sigurno. Ne znam. Ne mogu, zabora sam. Ne moraš da boliš, ne znam. Čekaj da setim Delilah. Ne volim ni tu pesmu, ti si sam što koja ne volim, znaš što smo opreka da ne volim. A pobedila si. A dobro, ja spremim još jednu reč. Plešem. Lutko, ja sam rešen da sam plešem. Dobro, nisam mislila na to. Pa nisam ja pesma. Nisam mislila da sam nađa. Ja s tobom hoću sve. To je to, ajde ljudi. Ostavite like ako želite da ja pobedim u sljedećem videu i vidimo se. Subscribe se, znaš te, vidimo se uskoro.